Jel dolazi? Ja mislim da idu, neko reče da idu. Besposlana naroda nije. Mi smo besposleni, bilo što pravima tamo. Ostao raspored, mogu se sve uporediti motora, da motori. To će se prati, ko ide. Motori prati. Prati od elektriku, da je bilo. Ako sve iz motori idu četiri brzo i oni idu brzo, garant. Idu on 450. Pa čiji motori voliko idu i oni za brzo. Opa! Opa! Koja policija za glupost majke ti mile? Ovo ne vidim. Majko mila, Ovo ne bilo nešto. firži. Ali eto ću vas snimim. Šta on svirio? Šta kažeš ti, šta svirio? A jebim. Vidiš, Samo svirio. Pa bolje ovo gled, jebim. Boja. Hoće li ovi svirio? Ovo je druga sada. Ovo to je to, evo. Ona žlica. Već dobiš. Evo vi se, već dobiš. Što će ovi s pametno sviraju? Polako idu. Evo. Dobro. Skuplje neka mi je ovdje. Jesi ja oprema nek motor? Nije stigao, jel? Nije. Nije bolje. Običuju da zikutne opreme 20, 17, 18, 19. Ali ova oprema na njima ima nekda. A što priti kada idu? A da ga aplovu. Voda možda bolje jeste i budala. Samo trojica. Ovi su prvi, jebi ga. To. Nekeš i sada krv da pitao. Ovo su vodeći. Vodeći. Oj, da su uvijek.
Ej, druže, ti Dobro, i on je kriv što nije stao da sebe. Vidi nekune, molim. Hitna je. Ako se neko povrijedi, da oni mogu pomoći. Eto, jesi vidio? Ajmo pa do Pavel.